Marice! Molim! Je li kod kuće Milorad? Gospodin sin još spava. Spava? Četvrti do 11, a on spava. Gospodin sin je noćas vrlo dockan došao. A je li? Idi, molim te, probudi gospodina sina i recimo da ga zove gospodin otac. A ne! Ja ne smem! Pa mladi gospodin ima običaj kada ga budim da me gađa cipelama, svećnjacima, pikslom, papučama i svim drugim što mu dođe do ruku. Jeli? E, vrlo lepo običaj. Idi pozovi gospođu, neka ona dođe. Molim. Si spava. Ej, život. Život, čoveče, pa znaš ti koliko je sati? Da, Maro, znam koliko je sati, ali gospodin sin još uvek spava. Spava, dete, naravno da spava. Da, dete spava, a otac plaća račune, jeli? Kakve sad račune? Kakve račune? Evo da čuješ kakve račune. 3.423 dinara za šambr separe. Da li si ti kad god večerala u šambr separeu? Jesam. Jesi, dobro. Čime, čuješ samo čime tu večeru zakitio? Šampanj, likjer i koktel. Šampanj 300, likjer 12, koktel 30 dinara. 342 dinara. Koliko? 342 dinara, znaš na šta? Na šta? Na šambr separe! A ti verovatno ne znaš da li to hrana ili piće. Znam. Ili šta je? Hrana. Za ogledalo koje je razbila pevačica. 1700 dinara. I da ga pita čovek sad, šta će, brate, njemu pevačica? Hajde, gledo, kad već plaća neku, pa što ne nađe neku koja je narazbija ogledala? Šta će, života, to ti je mladost. Mladost? Pa da. Mladost? Pa kako to zamišljaš, Maro, njegovu mladost? Hajde, reci mi, molim te, evo, i ti i ja smo bili mladi, jesi ti kad god razbijala ogledala? Nisi, da bome, nisam ni ja. Spava do podne, mladost. Ništa, ne radi mladost. Mladost, daj samo jedna mladost, Maro, pa ajde te, nego da čuješ i ovu mladost koju sam platio prošle nedelje. 1700 dinara, a pre 10 dana još jedno 906 dinara. Pa koliko on tih mladosti ima više? Što ti mene pitaš koliko mladosti ima? Ti si otac, razmišljaj o tome. Otac? Da. I jeste, ja sam otac, samo kad se plaću računi. E pa ti onda nema više da ih plaćaš, jete ti. A da li ti misliš da ih ja plaćam zbog toga što ja to volim? Ne! Plaće mi da sačuvam ugled njemu i ovoj... ovoj diplomi. Ej, doktor filozofije, zamisli, molim te, doktor filozofije, pa da ga izbacuju iz kafana zbog neplaćanja računa, da ga juri izvršitelj. Ja ne znam što si ti kog đavola zapeo da on bude doktor filozofije. Kako što sam zapeo? Nisam zapeo da on bude doktor filozofije, ali sam mi to zapeo da mu, stavimo ispred imena jedno dr. I sad ima dr i šta ćemo? Šta ćemo? Da li misliš da bi Pound bio Pound da nema rep? Ne bi! Nikoga ne bi ni pogledao! Nije imao dara za školu, ajde, to je na tebe. To smo mu oprostili, nema veze, muljao iz razreda u razred, nekako je završio. E sada, ako mu ne stavimo jedno dr ispred imena, šta će od njega biti, Maro? Ništa. Nula! Dr, to je titul, Maro. A on ne danas otvara vrata, a ne pamet. Ma jeste, života, ja ne kažem da to nije titula, ali tete se buni. Pa veli, a kako da budem ja doktor filozofije kad ne znam ništa? A što nešto mora znati da bi bio doktor filozofije? Evo, doktor filozofije sam ja. Tako kad se zamislim po njih. Pa jeste, života, pa i ti si... Ali ti si onako privatan filozof. On? On je doktor filozofije. Nije on doktor filozofije, nego ja! Ovo je kasa plaćala njegove račune, a ne njegova pamet. Izvinite, telegram. Otkud sad pamet? Telegram, Nikolić. Iz pošte. Iz pošte. Je li, Nikolić, a iz čije pošte? Iz ove naše pošte, ove dole. Iz naše pošte. A šta kaže naša pošta? Ne znam, nisam. Opa! Opa, Nikoliću! Opa, šta kaže naša pošta? Ne znam, nisam ga otvarao, nije adresiran na našu firmu, adrese vaše gospodina sina. A naše gospodina sina, evo vidit ćeš, Majaro, to će izvjesno biti neki telegrafski račun. Otvorite ako je njegova adresa. A da se ne ljuti dete? Šta on ima da se ljuti kad ću ja platiti na kraju? Odakle je pismo? Pismo je iz švajcarski, iz Frankfurta. Iz Frankfurta kažeš, je li? Dobro, a ko je potpisan? Profesor doktor Reiser. I nije iz Frankfurta, kao što vi kažete, nego iz Frankfurta, gospodine.
Bog će ga, znate ko mu je sad pa taj. Dobro, šta hoće? Ko? Rajskišlis. Ma ne taj Rajskišlis, niko je doktor Rajskišlis. Šta on hoće? A, pa evo sad ću, znate, zbunio sam se malo. E, na putu za Atinu, prolazim kroz Beograd. Prvim narednim simplonom. Sa zadovoljstvom primam vaš poziv i zadržat ću se dan dva da upoznam vašu predstavnicu, doktor Rajse. Eto sad da ga pitam, Maro, komu je taj i šta on hoće od nas? Zašto on hoće da dođe ovde kod nas? On ne bi znao odgovor. Idi, molim te, probudi ga, neka odmah dođe. Nikoliću, jel danas sam šoko na berzu? Gospodin Dajč. Ovde ću upozoriti firmu Agrorad da je sutra plaćenje. To sam već učinio. Šta sam ono još hteo? Ništa. Dakle, mogu ići? Možeš. Šta je sad, Nikoliću? Pa, telegraf, mislim, ovaj, telegraf. Opet telegraf? Odakle? Iz pošte. Iz pošte? A iz čije pošte? Iz ove naše pošte. Iz naše? A šta kaže naša pošta? A ne, to je isti telegraf, nego sam ja krenuo, znate, pa sam... Nikoliću, hajde lepo izađi. Prijetan dan. Prijatno, izađi. Prijetan dan. Doviđenja. Zapeo telegraf, pa telegraf, telegraf, pa telegraf. Jutro. O, pa jesi li se probudio, sine, tatin? Jesi. Jesi lepo spavao? Vidim, seku se nokti, baš lepo, lepo, boga mi. Imaš jedan telegraf. Pa zna ste me zato morali buditi. Pa šta znam ja, možda je znači nešto možda vrlo važno, znaš, telegrafiš ti neki doktor R. Ja nikad nisam čuo za to ime. Kako nisi čuo? Pa što te onda telegrafiš i piše da će na prolasku za Atinu doći kod nas na par dana? Da nije nešto taj telegram iz Freiburga? Jeste Frankfurt. Freiburg. Što se onda bunite? Taj se telegram ne tiče mene, iako je na moju adresu. Taj se telegram tiče vašeg Velimira Pavlovića. Jo, ja sam se prebacio. Opet si napao dete! Neće mu ništa škoditi, Mara! Halo? Hrđi Žokiću, pošalji malom Nikoliću u njegov život 27. Drugi sprat, stan broj 3. Ma zna on gde je bio je, nemoj da bi objašnjena što je ono momente. Pošalji ga, neka ode tamo, neka pozove onog Velimira Pavlovića. Samo ste me badava budili, mogu sam još da spavam. Stani s tobom, mi je još da progovorim. Neka ga na... Nemoj da mi objašnjavaš! U redu, u redu. Ovaj sredcimo telegraf tebe ne tiče, ali ne možda kažeš i da se ovaj račun tebe ne tiče. Pa Milorade, 3700 dinara, pa ne da ste ih razbijali, nego se cele večeri jeli ogledala, pa ne bi toliko izišlo. Pa šta znam ja? Šta znam ja? Pa ti si potpisao! Jeste, potpis je moj. Pa jesi me tebe napravio doktorom filozofije zato da bi ti potpisivao kafanske račune, jeli? A šta kog đavola da potpisuje? Maro, pa da li ti misliš, da li ti razmišljaš da jednom doktoru filozofije priliči da potpisuje kafanske račune i da ga juri iz kafane zbog neplaćanja? Možda i ne priliči, ali ja ne znam šta ste mi kog đavole natovarili tu glupu titulu na vrat. Pa šta će mi? Šta će mi? Eto, možda, ako ti ne znaš šta će tebi, znam ja šta će meni, razumeš? Nije zbog toga što sam imao prazan ram, pa da nešto metnem u njega. Pravite mi samo neprilike. Upravo je dete. Sve. Upravo je dete. Samo ga ti brani, Maro. Ovo dete. Ovo dete! A guta 3700 dinara ogledala. Zato mu verovatno i smeta ova diploma. Pa dobro, to ne. Ali evo, pre mesec dana platili ste onoj fantaziji Velimiru, pa je napisao i naštampao članak dinamički mehanizam podsvesti. Pa zašto? Zbog čega? A evo recimo danas, pa za godinu dana ti ima da budeš docent univerziteta! A ma kakav docent kad ja ne znam ništa? Ma što nešto moraš da znaš da bi bio docent? Pa ja ne planiram da tebe napravim docent da bi ti držao predavanje. Nego eto da možeš da isprosiš ćerku predsjednika ministarstva, recimo! Da pome! Dve gospođe. To neke tvoje, Maro. Ne. One žele kod vas. Kod mene? Neće biti. Može kod gospodina sina. Nema ko mene da traži. Pa možda su one tvoje one što razbijaju gledala. Života! Pođi u tešina, molim te. Neka uđu, gospođe. O, dobar dan, gospodine, dobar dan. Dobar dan, gospodine. Mi smo poštovani gospodine. Članice uprave odbora, ovde lišta broj 9. To je tako važna socijalna... Nema nikakvi... Pardon, gospođe, molim vas.
Izvolite, sestra. Hvala, gospodine. Mi smo, poštovani gospodine, članice uprave obdanište broj 9. E to obdanište koje je tako važna socijalna ustanova. Nema nikakvih sopstvenih sredstava. Vi se izdržava samo dobrovoljni prilaz. Molim vas, izvinite. Ne mogu vas dovoljno razumeti. O čemu se ovde radi zapravo? Pa da, gospođo Spasović, dozvolite meni da objasnim gospodinu. Zvolite. Mi smo, poštovani gospodine, članice uprave obdanište broj 9. E to obdanište koje je tako važna socijalna ustanova. Nema nikakvih sopstvenih sredstava. Vi se izdržava samo dobrovoljnim prilazima. Dakle, ovde je reč o dobrovoljnim prilazima. Da, a znate, a i vi kao čovek plemenita srca. Koji ume da oceni važnost ovakvih ustanova. Da, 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 znate, ne vadim se ja, ali, kako da vam kažem, nekako po mom mišljenju, ne može se čovek dovoljno snaći, znate, sa tim dobrovoljnim prilazima, ipak. Da, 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 ali u ovome slučaju tiče se jedne ustanove koja je svojim dugogodišnjim poslovanjem dala tolike lepe rezultate. Zbrinula siromašnu decu, utešila zabrinute roditelje. Jeste! Olakšila tere toliki majkama! Jeste, gospođe, ali znate, sa dobrovoljnim prilazima ne možete sakupiti dovoljno novca za cilj koji je tako plemenit kao vaš, razumete? Dakle, evo, ja predlažem da vi nađete nekog od naših istaknutih naučnika, da ga zamolite da vam održi kakvo javno predavanje, recimo. Da, kako da ne? Da, samo znate, teško je naći koga. Da, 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 znam da je teško. Pa ne kažem da je lako, ali... Ali evo, recimo, moj sin, znate. Ova diploma ovde, pogledajte, molim vas, kolika je. To je njegova diploma. Što je glavno, nemački je napisana. Doktor filozofije Milorad Cvijović. Ne samo što je moj sin, znate, pa ja to govorim tako, nego svi mu sredom dive. Taj filozofira jednako noću kao i danju. Evo, recimo, njegov poslednji članak u Dinamici, jeste čitali? Moguće. Profesor doktor Radosavljević, onaj mali s naučnim okuću Berakim ovde. Znate, on mu se divi, on kaže, kaže, to nije članak, kaže, gospodine, kaže, to je senzacija. Ne samo da mu se on divi, već dive mu se akademici, fakulteti, doktorati, naučnici, pa svi mu sredom dive. Ja, a kad bi on samo pristao? Da. Vidite, ja mislim, pristaće. Samo ako ga vi lepo umolite, naravno da ne sazna da sam ja dao tu ideju. Pa da, razume se, razume se. A, je li gospodin kod kuće? O, da! Pa evo, možda pa sam da njemu. O, ne! On se zadubio. Da, on se zadubio. Kako se noć je zadubio? Evo, još se nije odubio, znate. Pa filozofi, mislim to. A šta da vi predlažete, kako da postupimo? Ja mislim da bi najbolje bilo kada bi vas dve njemu napisali jedno pismo i u tom pismu njega zamolili da on vama, eto, održi to javno predavanje. Razume se. A što se, što se mene tiče, evo primite ovih 100 dinara, kad budu bolje prilike, bit će i više. Blagodarimo, vrlo smo vam blago. Da, da. Prijetno! Doviđenja, prijetno! Vidjet ćete, to nije govor, to je senzacija! Života genije! Slavka! Slavkice! Zvao si moče! Da, zvao sam te, ja sam vesel za ovaj telefon, čekam posljednju da vijete iz Pešte. A ti molim te budi tu kad telefon, ja idem dole. Ako me dobro, zove... tata, dobro! Ako me zove ti mene to više, samo idem posako. Dobro, samo da sam ponela na takvu knjigu za čitanje. Pa idi uzmi knjigu, jel ti si moj omiljeni sekretar? Buci, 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 buci. Oho, dobar dan želim. Otkud vi? Pa, pozvao me gospodin otac. Tako sam i mislila. Inače se vi ne bi setili da nam dođete. Pa to ne... Tako ste se otuđili. Ja bi morao da krenem. A znate li vi da ja i sad čuvam jedno vaše ljubavno pismo koje ste mi pisali kada sam ja bila u prvom, a vi u šestom razredu gimnazije? Da ne čuvajte za Boga pismo koga se toliko stidi. Tako? Pa sad se može razumeti vaša ravnodušnost. Vi se stidite svoje ljubavi prema meni. Ama ne, za Boga, ma stidim se gramatičkih grešaka kojima izvesno kifti to pismo. Ljubav nikad ne vodi računa o gramatičkim greškama. Naprotiv, što manje gramatike, to više ljubavi. Uostalom, ako vas baš to toliko deranžira, ja vam mogu dati pismo da koregirate greške. Pa da, svakako. Vi ste se tako otuđili od nas svih. Vi ste tako ravnodušni prema svima nama. Ma ne, verujte, ne, pa to se vama samo tako čini, znam. Ma nemojte. Evo, napustili ste drugovanje s mojim bratom. On je našao sebi novo društvo kome ja ne pripadam. Napustili ste drugovanje sa mnom. Slavka, kad bi vi samo znali koliko bih ja bio srećen kad bi se mogao tome društvu vratiti. A šta vas uzdržava? Pa, život, životne prilike, pa ne bilo uvek u životu onako kako čovek želi i hoće, znaš. Ne razumem vas. A, nisam dovoljno jasan, priznajem, ja ne umem da budem jasan. A ja bih rekla, ne umete ni da budete iskreni.
Zar i u moju iskreno sumnjate? Spravo. U ovoj se kući nešto dešava što se krije od mene, ali ja osjećam da se nešto dešava. Šapuće se pri zatvorenim vratima, govore se poverljivi razgovor kojih i vi niste daleko. I vas tako često priziva otac. Ali tu nema ničeg tajanstvenog, verujte. Pa vaš otac dobija nemačka ili francuska pisma koja nije rada preda kancelariji pre nego što im sazna sadržinu, znam. Aha, i vi mu ih čitate. Slavkice, pa vi znate da sam ja vašem ocu dužan uslugu i moram da učinim sve što od mene bude tražio. Pa, možda i tako. Ali osjećam da mi niste dovoljno iskreni. Velimire Pavloviću, došao si. Pa zvali ste me ga za života. Slavkice, duša, telefon se nije javljao? Ne. A vidim čita vas, je li? Ne, zanima me gospodin Pavlović. A gospodin Pavlović, iako je danas bio vrlo suvoparan. Da, da, ostavi sada meni gospodina Pavlovića. Imamo vrlo poverljiv razgovor. Razume se, doviđenja. No, no. Bubi tatu. Gospodine Pavlović. Pa dobro, čoveče, šta je ovo? Kojega za života, pa nisam ja ništa, majke mi one! Ma ovo, čoveče, ovo! Ma aparat za pritisak. Ma ne to, ovo! A ovo? To je doktor Reiser. Gle, ko je sad pa taj? Doktor Reiser? Da. Pa to je jedan vrlo znameniti profesor univerziteta u Freiburgu, znate. Ja nisam bio njegov student, ali sam rado posjećivao njegovo predavanje. I kako je tom prilikom učio naše jezike, sprijateljio se sa mnom. Ne pitam te to, čoveče, Bože, zašto on telegrafira mom sinu, a ne tebi? Pa svakako, pa kako bi drugačije ga za života? Pa da telegrafira tebi, recimo. Ali ga za života, pa dokle ćete se buniti? Pa vi znate da sam ja tamo studirao pod imenom vašeg sina. I on me samo pod tim imenom mogao znati. Ali Velimire, da li ti shvataš da sada taj tvoj monumentalni profesor hoće da dođe? Uvek mi je govorio, kad bude krenuo za Atinu, svratit će kod nas na dan, dva, da obiđe našu prestonicu. Mnogo voli Beograd. Kod nas, jeli, a? Ba. Pa valjda kod tebe. Pa da, on svakako dolazi kod mene, ali moglo bi se reći i kod vas. Meni? I ti sad hoćeš da kažeš da ja njega treba da pozovem, jeli? Još nešto ga za života. On zna da sam ja sin vrlo imućnog oca. Velimire, ko je sin imućnog oca? Pa ja! Zad potes kare tamo u školi kao kurir u pa selu. Radi, ali ja ne mislim na tog oca, ja mislim na vas. Na mene? A šta ti ja onda dođem? Pa vi mi dođite kao brat. Hoću da kažem otak. Velimire! Tata! Velimire! Ka za života! Velimire! Što ti mene sve mešaš? Pa koga ću ga za život? Pa jel tebe telegrafiše, ti ga primi! Pa od čega? Dobro, evo daću ti priliku da zaradiš, jel može? Pa zašto da ne, pa naravno. Vidi sad ovako, meni treba jedno javno predavanje. Vama treba predavanje. Ljudi, ja lično filozof uopšte. Miloradu treba! Pa njemu treba, pa jel on pristao? Nije on, ja sam ne razumljet, računao sam na tebe. Pa treba li to da bude brzo? Što pre? To za ove pare, ne znam, ali dobro, Reiser sutra dolazi pa tako da će završiti. Dobro, razgovarat ćemo već u njemu, ima vreme. Treba li vam još nešto? Ne. Zbogom, gazda tata. Velimire. Samo život. Uš! Zove. Života! O, Blagoje! Pa gde si ti, Blagoje, čitav jedan vek za Boga? Ama nije to tako obična stvar kao što ti misliš. Natovariš me, deder Blagoje ovo, deder Blagoje ono, a posle gde si? Dobro, Blagoje, ne pitam te to, nego jesi bio ovo? Jesam, bio sam. Dobro, jeste li razgovarao? Razgovarao sam isto kao što sad sa tobom razgovaram. Dođem ja tamo i kažem, dobar dan, profesore, znate moj rođak života. On je jako bogat čovjek, znate, on ima jako puno para, ali on ima sina koji je doktor filozofije, a ne zaposlen je. Pa smo slučajno čuli, raspitivajući se o vama, da zidate kuću. E, ali da nemate novca da je nastavite, znate. Joj sad, a imate jedno upražnjeno mesto na univerzitetu. Pa nama treba posao, vama pare. Ništa. Izbaci me iz kancelarije. Kako izbaci? Tako lepo. Gleda iz one stolice i kaže, gospodine, ja sam univerzitetski profesor, ja se ne prodajem. Budala. Da onda nešto pametnije u životu ne bi bio profesor. A jeste, nego ovaj, znaš šta, silazim, brate, iz one univerzitetske stepenice, pa nešto razmišljam. Zatrčali smo se burazeru, debelo smo se zatrčali. Slušaj, pa nije to mala stvar, nije to neki artikal na prodaju. Hajde, Blagoje, sad mi ti. Koji artikal danas ti na prodaju, reci ti meni? Ne znam. Ne znam. Normalno da ne znaš, sedi da vidiš. Hoće mene da ti ne znaš. Blagoje, pogledaj. Priznanica. A ova? 6000. Ova? 4500. Da. Čekaj. A ova? 3800. Evo. 3700 dinara za jednu devojačku čast.
zajedno sa advokatskim troškovima. Pa ti meni reci onda koji artikl nije danas na prodaju. Ama zar ti života bogati u tim godinama? Blago je. Blago je. Pa to nije za mene. To je za mog sina! Onda ne možeš reći da se to skupo plati. E da vidiš, i jesam! S obzirom na današnje cene, a devojačka čast, to je brata robe koja je na rasprodaju, jel tako? A rasprodaja zna se. Koliko da? A jeste. Vlade, jesi ti gledao nešto po našoj drugoj stvari? Jesam. I ministar saobraćaj ima ćerku za udaju. Ministar saobraćaj? Šta će meni ministar saobraćaj? Kako šta? Kako šta će ti ministar saobraćaj? Znaš li ti da ju izgledu izgradnja transbalkanske pruge? Molim? Transbalkanska pruga. Šta je to? Pruga, dugačka pruga. Slušaj, čuo si sigurno za transsibirsku železnicu. Ma čuo si valjda za transatlantski saobraćaj. Čuo si nekad za Transilvaniju. Dracula. Blago je. Slušaj, čim čuješ reč trans, znaj da je to lep posao. Da li to trans znači mnogo kilometara? Mnogo, mnogo. I veliš, gospodin ministar, ima kćer. Ima, znaš. A ja poznajem neku gospa Dragu, znaš. Ta gospa Draga, on je neka naša dalja rođaka. Mislim, nije naša, ona je više dalja rođaka moje pokojne žene. Znaš, pa kako je moja žena umrla, ona više ne dolazi kod nas, nego ode gore kod njena grob, tako šta ja znam, ponese kafu, novine kao sad sede, cigareta neka, tako. Blago je! Popuše po jednu. Ne pitate to, čoveče, Boži. Nego jesi ti s njom razgovarao? Pa to ti kažem, razgovarao sam. Njih su se tri družile. Ministrova žena, moja žena i gospa Draga. Sad moja žena je umrla i sad im fali jedna za preferans. I one ne igraju više preferans. Znaš, samo čitaju novine. Pa bi bilo dobro, to sam onako hteo da ti predložim, da ti završiš da u novinama o Miloradu onako nešto lepo piše. Znaš, onako baš lepo da piše, pa one kad čitaju uz kaficu da... Lagoj! Molim. Da li ti misliš da ja sredim skrštene kruku, jel? Ne. Što bi bolo kad bi mogo da mi središ da mi u novinama, pored njegovog teksta, izađe jedna mala slika? Pa može. Ja plaćam kliše i ne pitam koliko košta, jel može? Može. Piši, mame. Gospodine, dva pisma. A to drugo? Za gospodina sina. Pa dobro, odnesi me. Pali, ako gospodin si spava, ja ne smem. U redu, ja ću moliti. Eto, Blagoje, telegrafišu mi gospođe da su uputile molbu mom sinu da im održi to javno predavanje. Ale. To će izvesno biti ovo drugo pismo za njega. Blagoje, ovo je strana marka. Može doktor Rosenberg. Hajde, molim te pogledaj šta piše, odakle je pismo. Freiburg, Frankfurt! To će sigurno biti onaj na Majni. Jeli, ko je potpisan? Evik Dajne Klara. Klara. To će biti to za njega onda. Otvori ga, molim te. A on? Ma njega se sa rošte i ne tiče, otvori pismo. Dobro. Klara? Klara. Da nije Karlo možda? Ma kakav Karlo, kad evo lepo i čitko piše Klara. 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 A to mu zvuče kao žensko. Pa ja bih rekao žensko. A da nije Rosenbergovica? Kakva Rosenbergovica? Pa žena doktora Rosenberga. Ne znam. Hajde, Blagoje, molim te, pokaži mi svoje znanje nemačkog jezika i čitaj šta piš. Meine liebe Mille, ungefähr, inger ja... Dobro, Blagoje, šta je sad ovo? Pa kanabe! Čitaj! Pa sad kako da ti kažem... Nemoj da mi govoriš, čitaj šta piše. Ovo mu piše njegova žena. Čija žena? Pa vašeg sina. Moks? Blagoje! Blagoje, opet si pijan. Nisam. Pijan si tudi! Blagoje, tu ćeš! Na luk! Na luk! Na luk! Jesi ti siguran u svoje poznavanje nemačkog jezika? Pa šta mi treba više da znam kad evo lepo i čitko piše? Meine liebe Mille. Dobro. To mu dođi kao moj dragi Mille. Javljam ti tužnu vest da smo i ne gute mutri izgecrta. Da je moja dobra majka preminula i da smo ja i dete ostali sad usamljeni. Dete? Dete. Kakvo sad dete? Pa valjda njeno dete. Dobro, jeste njeno dete, ali što da meša mog sina u sve to? Jeste, pa evo njemu piše. Jo, Blagoje, setio sam se. To je ovaj kako mu beše, kako mu imeše? Velimir! Velimir! On je to zamislio.
čite što dalje kaže. Kaže ovako, zato sam rešila da dođem k tebi. Molim? Reši. Ko da dođe? Pa ona, Klara. Klara, koja je Klara? Klara iz pisma. A Klara, rešila sam da dođem k tebi. Da. Ona je rešila. A kažeš, nije mu venčana žena, nego tako jedna, ono ih uspučno dobijaju decu i kaže, rešila sam da dođem k tebi. Pa venčana je. Odakle je rešila? Da, evo, kaže ovako. Kako sam ja venčanjem s tobom postala jugoslovenska podanica, te sam se obratila jugoslovenskom poslanstvu u Bernu i ono mi je izdalo potrebne putne isprave. Stvari sam rasprodala i to mi je dovoljno za putni trošak. Jel vidiš šta je lakomisna nas dovela da učini? I sada ga pita čovek, čime će izdržavati tu ženu i to dete kad mu dođe za vrat, on ne zna od koga. Ama ko? Onaj, brate, Velimir. Pa to nije njegova žena. Dobro, ti si skroz poludeo. Pa on je bio tamo, on se ženio, on pravio decu, kako nije njegova žena? Života, da ti objasnim neke stvari. Ajde, molim te, objasni mi. Ako si ti pristao da ona ide tamo pod tvojim imenom da studira, ako mu ti za sve to pozajmiš svoj pasoš, uz toga još i novčano pomažeš. Blago je, ali ti si mi rekao, zašto zete da se muči dete kad mu ne ide nauka od ruke, jel tako? Jeste, to je bila moja ideja, ali tvoj plan je bio da mu zime nakačiš ono dr i evo ti ga sad dr. Čekaj, stane, to ne može biti, ti to govoriš samo uzinat. Po onome što ti kažeš, ispada da je moj sin stvarno ženjen. Pa ženjen, brate. I njegovo je dete. Jeste, čini se da bude. Blagoje, ti nemaš pojma. Dobro, mogu ja o svemu i da ćutim. Ajde, ćutim. Evo ćutim. Evo ćutim i nijednu reč ne progovaram. Nijednu jedinu reč. I mogu i dalje da ćutim. Ćutim, evo ćutim. Ajde, Blagoje, molim te, progovori nešto. Vidi, života, ja mislim da bi najbolje bilo da mi sad raščlanimo celu stvar. Ajde, raščlani. Dakle, ova ovde pomenuta Klara, ona je u stvari žena Velimirova. Jeste. Ona je u istom trenutku i žena vašeg sina. E, vidiš, žena ovoga, žena ovoga, žena ovoga, žena ovoga. Reci ti meni, čija je ona žena? Vama po zakonu je žena vašeg sina. E, to je ono što ja neću. Ja neću da moj sin bude ženjen pred celim svetom, da razumeš? To mi smeta. Nisam ja tamo ničiji dena, pogotovo na nekom švabi. Pa kako nisi kad ona kaže da jesi? Evo, kaže, Pepika jedva čeka da poljubi ruku gros papi und gros mami. Gros papi und gros mami. Šta sam je rekao? Pa ti si gros papa, a Mara ona je gros mama. A unuče? A unuče gros Pepika. Samo Pepika, samo Pepika. Lago je. Ti si mrtav čovjek! Života, puste! Života, ne te maru, djeco! Maru, imaj ja! Života, šta? Ma puštaj! Gros papa, jeli? Života! Šta se desilo, Blago? Pa ne znam, uznemirio se! Pa šta je za Boga? Ma života! Nisam ja života, Mara, nego gros papa! Ma šta kažeš? Ete što sam čula, a ti si gros mama! Brat, ocu nije dobro! A primerite se, oče, za Boga, pozbiće vam! I ja da se pribadim, sine, ili ja? A Pepika? Kakav Pepika? Ona je mali što je promutila celu transbalkansku železnicu. Zovemo li lekara, Blago? Ne, ne treba! Života, čoveče, umiri se! Ja da se umirim, Blago! Ja da se umirim! A Transvolt? A Transilvanija? A transbalkanska pruga? A Švarcvolt? A Dracula? Ja da se umirim! Ja da se umirim! Ja vama i Drakulu, i Transilvaniju, i Švarcvod, sve ću vam da. Života, života, šta su ti da? Pardon, pa ja sam vas uznemirio. Pa ne! Nešto ste zapisivali. Vama sam pisala. Meni? Vama, da. Već 3 dana ne mogu nikako da se sretnem s vama iako dolazite tako često. Da znate kako mi je potrebno da čujem od vas ono što neće niko da mi kaže. To je. Danas je 3. dan u kući, kako vlada strašno uzbuđenje. Vas prizivaju po 2 puta dnevno. Razgovori se vode u 4 oka i sve to krijući od mene. Zašto vi tovarite sebe za bogatim brigama? Ali kako da... Ne. Pre
nekoliko dana. Moj otac bio toliko uznemiren da sam se ja ozbiljno zabrinula. Po ceo dan išao po kući, huko i vikao samo jednu, Pepika. Mama kaže da je noć u snu ponavljao tu reč. Čekajte, šta znači Pepika? Čije je to ime? Špansko. Ma ne to! Ne znam zašto. Pa vi znaš to morate znati, vi ste 100% posvećeni u sve to što se dešava. Ili, ako u toj priči igrate ulogu koja bi vas ružno prikazala u mojim očima, onda bolje nemojte mi ništa kazivati. Radije ću ostati u zabludi. A vi ne želite da ja ružno izgledam u vašim očima? Ne želim. Pa hvala vam, Slavka, ali... Pa vi me time ujedno i prisiljavate da vam kažem ono što inače ne bih smeo da vam kažem. Jer sam vašem ocu dao časnu reč da nikome neću otkriti istinu. Ako vas vezuje časna reč, ja ne želim. Vi znate da sam ja blizu 5 godina boravio u Švajcarskoj. Znam. Ali ne znate i to da sam ja tamo u Švajcarskoj, u Frajburgu, živeo i pohađao univerzitet pod imenom vašeg brata, snadeven njegovim dokumentima. A zašto? Zašto, zašto? Pa zato što je vaš otac teo pošto poto da vašem bratu dodeli doktorsku diplomu. Pa kako? Zar ova diploma? Ta diploma glasi na vašeg brata koji nikad nije ni bio u Švajcarskoj. Nego gde je bio? Otkud znam gde je bio? Smucao se po Evropi. Pa bilo je dovoljno da markira samo svoje prisustvo u inostranstvu. Bože moj, to je tako ružno, tako ružno, a zato se znači sve me govorilo pri zatvorenim vratima i krijući od mene. A vi, pa zašto ste vi pristali na sve to? Pa Slavkice, pa ja sam stvar samo s jedne strane posmatrao, znate, pa predavno mi je samo bila neodoljiva želja da studiram na stranom univerzitetu, znate, želja koja obzirom na moje materijalno i finansijsko stanje bila samo puka želja. Gospodjice, imate li markicu? Gospodjice... Nema markicu! Ma ne to! Ja se u ovom trenutku osjećam kao da sam na ispovesti, a kod ispovesti se mora ići do kraja. Tamo u Švajcarskoj, u Frajburgu, znate. Iznajmljivao sam stan od jedne gospođe koja izdavala studentima sobe za samce. Žena nekog nižeg poštanskog činovnika i ćerka studentkinje univerziteta. Lepa! Ma to je u ovom trenutku potpuno nebitna stvar, znate. Pa mi smo zajedno odlazili na univerzitet ili se vraćali s njega. Odlazili smo u muzeje, u bioskop. Pa ona je počela da uči naš jezik i već posle 2-3 godine bila je kadra da vodi najobičnije razgovore na našem jeziku. A i nastavila je da ga uči. Znači ona se pripremala za... Pa tako bih radovao da vam ne kažem sve do kraja. Recite mi sve! A u jednom trenutku odsustva razuma... Govorite dalje! Pa nema šta dalje. Kajanje nije moglo da me umiri, pa ja nisam hteo u nijednom trenutku da ostanem nepošten i nesavestan čovek u njenim očima i u tom trenutku ja sam njoj pružio ruku. Vi ste? Mi smo se venčali. Izvinite, to je samo bio moment za ligraže! Dešavalo mi se i drugi put. Iz tog braka imam i dete. To je Pepika! I jeste, to je Pepika. Pa ja zaista ne znam što je sve to toliko imalo da uzbudi mog oca. Kako šta? Kako šta? Pa moja žena koja se zove Klara, ona piše pismo da je krenula s detetom ovam. Pa! Pa Slavka, ja nisam mogao tamo da se venčam pod drugim imenom, nego pod imenom vašeg brata koji su mi stvari nosio. O! Gospodine Pavloviću. Došao si. Zvali ste me ga za života. Da, da, zvao sam te. Slavkice dušo. Ne ostavi mene i Blagoju. Imamo vrlo povedljiv razgovor sa Belimirom Pavlovićem. Razume se. Učumirite se, naći ćemo način, svi ćemo vam pomoći. A verite, gospodin Belimir nije kriv što se to tako desilo. Nije nego sam ja kriv, je li? Mašu samo! Kazao si joj! Pa morao sam ga za života, morao sam! Pa gospodine Blagoje, pa ja nisam hteo u nijednom trenutku da ostanem nepošten i nesavestan čovjek u njemu. Veši da sam drma! A to što si u mojim očima nečestan i nesavestan, to nema veze! Pa ja žalim ga za života, odista žal, ali šta mogu za Boga? On žali, zamisli on žali. Prevario sam se u tebe, Velimire, opasno sam se prevario. Tamo sam te poslao po diplomu, a ne dete. Pa doneo sam i diplomu kad sam života. Jeste, i običaj je da uz diplomu dođe i dete, a? Jesi li ti, mladiću bogati, jel te ovako razmišljao o tome kako bi se ova stvar mogla raspetljati? Pa ja ne znam, znate. U redu je, u redu. Reci ti meni ovako, Velimire, kakva je ta tvoja žena? Pa vrlo čestita i poštena ga za života, garantujem. A ne pitam te to, nego bi li ona prislala da ja joj njoj dam 10? Pa neka bude 20.000 dinara da ona lepo ostane tamo odakle će doći. Pa ne znam zaista. 20.000 dinara, Velimire Pavloviću, 20.000 dinara. Za taj novac, po današnjim cenama, možeš kupiti 5 žene do bez dece. Jeste, tačno, ali ja ne govorim o sumi gazda života, a i ne vidim šta bi to koristilo. Kako šta bi koristilo, čovječe, smeta mi!
Zamrsio si mi konce, razumeš? Ti! Ti si se lepo zbrinuo! Blago je on se dečko lepo zbrinuo, baš njega briga. Oženio si se, imaš i dete. E sad vidiš, ja želim da zbrinem svog sina, ali ja ne mogu zbog tebe jer vezu si mi ruke. Ama gazda života, ja vas razumem, ali morate da razumete i vi mene. Pa ako bi ona i pristala i uzela taj novac i vratila se tamo u Freiburg, u Švajcarsko, odakle je došla, ona i dalje ostaje zakonita žena vašeg sina, a njeno dete vaš naslednik. Pa dobro! Ti ukoliko danas povedi brakorazvodnu parnicu. pa kako ću ja da se razvodim sa tuđom ženom? Ne, noće, blago je da se razvodim sa tuđom ženom. On, ja se nisam ni venčao s njom. A nisi! Blago je, pa on se nisi venčao. Pa je... Ne, nego sam se ja venčao. Jesam, venčao sam se, ne kažem da nisam, ali pod imenom vašeg sina. E, vidiš, to sam te čekao da kažeš. Ma da li ti znaš, Velimire, da je to krimina i da u ovoj zemlji ima neki zakon, brate? Pa, pa ja evo... Pristajem da uredim stvar, da ispravim, a samo me naučite šta da radim. Ništa. Ti nemoj da radiš ništa. Ti si svoju radio, svima si nam ovde zamesio kolač. E sad nemoj, brate, da radiš ništa, pusti meni ništa. Nego si napisao ono predavanje. Predavanje. Jao, predavanje, poumalo da zaboravim. Pa toliko ste me sludeli tim pitanjima, da sam potpuno smetnuo s uma. Dobro, o čemu si evo. Pisao? O anticipativnoj dinamici. O čemu? O anticipativnoj dinamici. Pa dobro, Velimire, majko, pa nisi mogu nešto solidnije da napišeš? Pa ko će ovo da pročita, kamo li da izgovori? Pa, evo, blago je, on ima pojma čovjek. Anticipativni dinamici. Eto, vidiš? Hajde, dok li ja s tim blago, reci mi, dok li ću ja s tim više? Nego reci mi, onaj tvoj profesor Pajser, onaj doktor. Šta se s njim uradio? Pajser. Mislite, doktor Rajser? Mislim. A, pa njega sam sinoć fino dočekao, odveo sam ga u hotel, večerali smo, jutro sam mu pokazivao malo Beograd, zatim sam ga odveo na univerzitet kod onog njegovog profesora, znate? Aha. Evo, tu imam još malo vremena da stignem kod... Osično, Velimire. Bravo! Pa to je jedina stvar u životu koju se uradio kako treba. Bravo! Daj ti lepo njega tamo na univerzitet, pa neka on i brinu. Samo da vam kažem, gazda život, on je navalio da pošto poto dođe da se upozna s vama. Molim, sa mnom? Da. Pa nisam ja univerzitet. Ne znam. Badava života, a morat ćeš ga nekako primiti. A što ga ti ne primiš, brate, a? Hajde sad i ti me ovde! Kako mogu ja da ga primim? Pa to bi još bilo i dobro, baboj. Evo, pođi i ti mu budi otac, a? Uglađen si čovek, onako lep, kulturan, imate, što je glavno, nemački govoriš kao materni. Evo, pođi ti sa njim, reci ovom doktoru, kaži, naša kuća se renovira, ne mogu da vas primim u kući, ali evo, recimo, budite gostom mom ručku, a? Tako bi mi ga najbolje skinuo s vrata. Ma kako vi zamišljate, molim vas, da se gospodin Blagoje predstavi kao moj otac, ajde! Pa lepo, Velimir, jel hoće da ti vidi oca? Evo mu pa neka ga gleda. Ma kako to može, za Boga? Kako ti možda budeš moj sin? Velimire, evo, ovo će ti biti dovoljno za jedan ručak. Ako ne razbija to gledala. Ama, života, ja ne bunim se, ali mislim... E, ako se ne buniš, a ti pođi pa mu budi otac. Pa jeste, ali ručak, kafana, pa mislim... Blago je, umjesto da kažeš, hvala ti, zete, što si mi dao priliku da nekada nekome ja platim ručak, ja glumim gazdu, a ti... Hvala ti, zete. Blago je! Mislim, sad, jel te, a na posledku, pa, ajdemo, Veljo. Strašno. Oče! O, došao si, sine. Imam s tobom vrlo važan razgovor. Imam i ja sa vama. Pa šta je ovo, oče? Šta vi radite ako Boga znate? Šta je? Šta radim? Idemo. Pa kako šta? Novine donose da ja držim predavanje. Novine donose da je stigao... Opet imaš glisti. Doktor Rajser, naročito zbog tog predavanja, da će prisustovati... Prisustovat će najbolja publika u gradu, razumiš? Doći će gospodin ministar saobraćeni sa svojim kćeri, doći će i druga gospoda sa svojim kćerima. Ne možemo mi njima reći, gospodin filozof ne žele da drži predavanje. O, možemo. I te kako možemo. Ja nikome nisam dao reč da ću držati to predavanje. Ti misli, ja jesam. Pa kad ste vi, da li vi lepo i držite predavanje? Pa ja i bi, brate, da sam ja filozof. A ko je filozof? Pa ti, brate. Da idite, molim vas. Prestanite više da se sprdate sa tim. Niti sam ja doktor, niti sam sposoban da držim bilo kakvo predavanje. Što se sposobnosti tiče, to prepusti meni. A što se predavanja tiče, izvoli. Zadržite to sebi. Meni nije potrebno. Maro. Dobro, Milorade, kako ne razumeš da ovde je tvoja sreća u pitanju? Maro, progovori nešto, nemoj da mi stojiš kao sveća.
Šta ja da progovorim životu? Uostalom, naše dete je pametno i ono će te poslušati. Milorade, nije samo sreće u pitanju, već čast. Čija čast? Tvoja, brate. Ostavite vi moju čast na miru. Šta se vas tiče moja čast? Dobro, ajde da ostavimo tvoju čast na miru. Evo, ostavili smo je. Ali moja čast je u pitanju, razumeš? Ha, tako dakle. Kad je vaša čast u pitanju, onda ja treba da vas spasavam. A kad je moja čast u pitanju, vi ni da čujete. Pa mama, molim te. Juče sam ga molio i preklinjao da mi da 10.000. A on i da čuje. A moja čast je bila u pitanju. Dobro, Milorade, u redu. Kada bih ti dao tih 10.000, bili ti onda održao predavanje? A morao bi. Daj spanje malo, brate, mnogo je 10.000. Toliko sam dužan i dao sam častu reč da ću platiti. Kako ne razumeš da ja sve što radim, radim samo za tvoje dobro, Maro? Progovori nešto, ne stoji mi kao sojka na jugu, vidi! Biće sine gospodin ministrova čerka! Kakva ministrova čerka? Đurđina, sine Đurđina! Kako devetju ne zna? Pa ne znaš ti Klaru, a žena ti je! I zato imam vama da blagodarim. Ali, račistit ću ja to. Ajde. Dajte dobro da ću ja to račistit. Dve gospođe. Koje gospođe? Pa one što su bile pre 3-4 dana kod vas! To su ove za predavanje došle. Neka uđu, gospođe. Molim. Da. To se mene ne tiče. Nećeš valjda dozvoliti da se brukamo sada, jeli? Pođi, sedi. Sada je tvoj red da ti nama vadiš glavu da spašavaš čast. Ugledaj. Ja ću sebe već spasiti. Hoćete li dati 10.000 ili ne? Ako ti dam, držat ćeš predavanje. Ako dati? Dobro, daću ti. Opa, Milorade, to ti je za malo. Opa! Gospodje, dobar dan! Dobar dan, gospodje! Dobar dan, kako ste? Dobar dan! Moj sin, doktor Milorad Cvijović, filozof. A, to je naš naučnik, vrlo mi je milo, gospodje. Dobar dan, gospodine, kako ste, gospodje? Baš mi malo pre moj sin kaže, ja od tata tako bih volao da upoznam gospodje koje su me zvale, da im odložim to predavanje, kad ono pobogu, eto vas da vratimo, kako je mali ovaj sve? Kakva čast! Pa to nama uopšte vrlo laska. Mi smo upravo ovlašćene. Naš obdanište broj 9, celokupna uprava naša. Mi bismo želeli, gospodje. Ja bih vas lepo molila, gospodje, protići da dozvolite meni da objasnim. Izvolite. Možete misliti, dakle, kako nas je obradovalo kad smo pročitali u novinama da će predavanju prisustvovati gospodin Rajser. To je velika čast za nas. A mi smo upravo zato i došli ovamo. Da. Ali, gospodine, znate, vi ćete najbolje znati kako da nas uputite. Gde ga možemo naći? Znate, gospođe, nemojte ga ni tražiti, molim vas. Jer on ne voli predavanja. Kako ne voli predavanja kad u novinama piše da baš zbog tog predavanja i dolazi ovamo? Da, bože života, da zbog ovog predavanja, znate, on generalno ne voli predavanja, ali ovo zbog Milorada, ovo je predavanje. Ovo... Zdravo, Maro, života... Šta radiš? Evo ga ide! Ko ide? Profesor Rajser! Ja ga ide! Pa da li si normalno, znaš me ga dobiš? Zapeo pa neće da čuje. Kaže, hoće da upozna Milorodov puter. Oj, muter! Blago je! Majku, hoće da upozna majku. Zašto majku kad je vidio tebe? Plazum! Tako se radimo, tako se radimo! Pružila nam se lepa prilika da upozna Milorodovina Rajsera. Baš je lepa prilika. Odlična prilika! Idi tamo i reci mu da ne dolazi! Dobro. Šta se te rekaš? Smešan mi kao Blagoje. Uvijek kao Blagoje, da, za tam kada je bio mali, on je pao na glavu s duda. Drvo, dud, dud, drvo. Da, da znate, ipak nismo radi da lično upoznamo i zablagodarimo gospodina, što je čak iz Frajburga potekao. Da, gospođo, da, gospođo, samo mu lepo zablagodarite, zablagodarite mu i budite hrabri. A što da budemo hrabre? Ne vi, bože života. Sije! Milorade, budi hrabar. Što ja da budem hrabar? Maro, duša. Maro, budi ti hrabra. Ma što ja da budem hrabar života? To kad ću ja biti hrabar ceo život više. Života ti si! Setio sam se, gospođo, moj sin, dr. Milorad Cvijović, moja supruga Mara i ja idemo tamo u sobu. Ali za Boga, pa sačekajte, pa to ne! Ne, vi mu lepo zablagodarite, a mi idemo tamo u sobu. Gospodine, pa ne ide on vamo dolazi u posetu, znate? Da, ali mi, ovdje samo bi vama smetalo. Ma kaj? Willkommen, meine liebe Professor! Das ist meine Familie! Ovo je čast mi je predstaviti vam her života otac Miloradu. Blagoje, šta radiš? Ne, ja sam otac, a gospodin je majka. Blagoje! Gospodin je otac, a ja sam majka. Blagoje! Ja sam se zbunio! Pa zaboga, oče,
Evo je majka! Pa na nju mislim! Frau Mara, majka Miloradova! Muder, muder, muder! Ljubim ruke, gospođo! Znate, ja mnogo cenim vašeg sina. On odličan mladi na ovo što... Gospodine, prestavite da ne hodim vas, gospodine! Ali Bogu ja! Ja nisam dar za to! Ma gospodine, ajde, blago je, molite! Zablagodarim i predstavi gospodinu. Pa ja njih ne znam! Gospodine, gospodine, zvanite upravo što niste broj ideja! To ovdje nište koje je tako važno s ovdje! Ali nema nikakve i sobstvenih sredstava! Vi ste upravo... Molim vas, prevedite mi šta govore, gospodine! Pa da, gospodine, ne može da razume kad vi ne dozvoljavate da mu ja sama objasnim. Mi smo, poštovani gospodine, članice upravo obdanište broj 9. Do obdanište koje je tako važno, socijalno. Nema nikakvih sobstvenih sredstava. Već izdržava samo dobro da, samo dobro volje, gospodina. Ali znate, jako važno za nas, znate, sedite broj 9, znate. Mi smo, poštovani gospodine, članice upravo obdanište broj 9. To obdanište koje je tako važno, socijalno ustanovo. Održat će jedno javno predavanje. To predavanje održat će vaš poštovani učenik, gospodin doktor Milora Cvijović. To jest. Gospodin Života Cvijović, da, njegov poštovani otac. Bio je tako ljubazan, te nam je pomogao da zadobimo gospodina. Mi smo presrećni, gospodine, što ste vi krenuli čak iz Frajburga da prisustvujete tome predavanju. Da, gospodine, to je velika čast za nas. Ja nikt ne razumem. Kako ćete vi predavanje držati? Ali ne gospodin, već gospodin doktor Milorad Cvijović. Ja gospodinov sin? Ne, gospodinov sin. Bože, gospođa, zašto mene mešite? Ja ne znam, ja sam samo u prolazu da mi ne blaguju. Pa dobro, čiji ste vi otac? Ne znam. To mi je Života! A čiji ste vi otac? Životin. Bože! Pa dobro, čiji ste vi sin? Ne znam. Ali gospodine, da vaš sin, gospodin doktor Milorad Cvijović, drži ovo predavanje. Ne znam, ne znam. Pardon, gospođo. Doktor Milorad Cvijović, gospodin gospodinov sin. Gospodinov sin, eto! Konačno je sve jasno, hajde da o tome više ne govorimo. Ali gospodine, pa mi ne znamo kome da se obratimo. Molim vas, gospođo, budite dobri, pa nam recite, ko je otac vašega sina? Ja? Ne znam. Pa za Boga, majka, šta to govoriš? Otkud ja znam što govorim, ja sam se splala. Ali molim, ova stvar je toliko nejasna! Ali gospođa, zašto imate toliko potrebu da se mešate u moje porodične stvari? Šta vas briga ko je čiji sin? Da li je on, da li je on, da li je on, da li ja sam ja? Gospodine! Molim! Ali, dame su u pravu. One žele da vam saopšte kako se ovdje desila jedna izuzetno komplikovana stvar. Zašto si mi se ti popela na glavu? Nigde se ja nisam popela. Popela si se, meni na glavu! Jas! Izvinite, gospodine. Šta radiš ti? Napravi iz moje kuće! Hoćeš da vidiš Atinu? Idi lepo u Atinu pa je gledaj! Hoće! Lupaj se tamo pred Vizantiju! Ostavi meni moju porodicu na miru! Pajzeru, mrš! Sraj me zbilo! Jer to život, Amar! Hoće! Gospodin Spasić! Protić! Budite mi tako ljubomorni, pa lepo izađite iz moje kuće! Doviđenja! Doviđenja! Pa pobogu života, pa tebi opet nije dobro! A tebi opet dobro, Maro! Ne, života! Života, života! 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 A ja mogu ja ti idem? Znači mogu! Jesam li joj kazao da me niko ne uznemirava? Pa gospodine, pa htjela sam... Napolje! Napolje! Evo sad ću! Sama jesam li... Umiri se, za Boga! Šta ti od jutros? Šta mi je? Ti me još pitaš šta mi je. A ja se čudim da nisam počeo da ujedam ljude. Hajde, to ću početi da radim. Vidjet ćeš da ću i to raditi. Ali zašto, za Boga? Pa kako zašto? Zar nisi videla šta mi je otac priredio onim predavanjem? Ja jesam. Zaista je bilo neprijatno kad se publika počela grohotom smijati. Da sam mogla, pobegla bih iz sale. A kako da se ne zbunim? Kad otac dao onoj fantaziji Velimiru, čuj, molim te, što je ono napisao? Samo slušaj. U kontemplativno-intuističko-vitalističkom izlaganju fluktualnih logocentričnih i biocentričnih problema, sukobio sam se sa derizornim profanacijama klimateričke kulture. Ajde,
Ajde, izgovori ti to. Znaš li, kad sam zapao u ove reči, pa kao da sam zapao u neku neprohodnu džunglu u kojoj urlaju divlje zveri. Malo je falilo da i ja počnem urlati. Pa što si za Boga pristao da držiš to predavanje? A morao sam. Uhvatio me otac u času neprilike. Kad mi je pošto poto, trebalo 10.000 dinara. Gonila te kakva banka? A ne, gonila me jedna žena. Bože, braca! Ali lepa žena. I zbog toga samo? Pa nego. Banka nikad nije tako opasna kao lepa žena. Banka te opomene, pa protestuje, pa utuži, pa tek onda su donosi rješenje. A lepa žena, pa to ti je stalno protestovana menica, uvijek izvršno rješenje. E, sad ćeš. Gospodine, jedna gospođa. Koja gospođa? Pa jedna s detetom. Neka uđe. To je ona, ona će mi platiti za sve. Ma umiri se, za Boga! To je on iz obdaništa broj 9. Rekla mi je da će danas doći sa decom da mi se zahvali. Pa utoliko pre, nemoj biti grub. Moj stolicama ću je gađati. Ajde ti u svoju sobu. Juk, pardon, izvinite, gospodin, ja tražila gospodin Milorad Cvijović. To sam ja. Ne, znate, ja mislila doktor Milorad Cvijović. To sam ja. Najm, gospodin, znate, ja govorila o moja muž. Pa ipak, to sam ja. Vi ste izvjesno šali, gospodin. Ne, gospođo, uverit ćete se da sam to ja. Ja, gospodin, dobro poznajem svoja muž. Pa ipak, to sam ja. Bože, da li se ja možda pogrešno izrašafala vaša jezik? A ne, gospođo Klara, vi odlično izražavala. Iznenađuje me kako vi dobro izražavala. A Pepika ne zna naš jezik. Hodi, Pepika, odi kod mene. Kako bi znala detinje ime? Pa kako ne bih znao detinje ime? Odi, Pepika, ne boj se. A čudno ba to, ne reći nimalo na mene. Sedi kod tate. Ali, gospodina, s kim ja imala čast? Pa, gospođo, ja sam se već predstavio. Bože, ja ne mogu misliti da sam pogrešila adresa. Mislim, bi znala moje ime kod moga deteta. A da bi slučajno nema isto ime prezime kao moja muž. Svakako da imam isto ime prezime. Ja ne mogu imati drugo, kao što ni vi ne možete imati drugog muža osim mene. Ja ništa ne razume. Objasnite vi meni, šta je ovo? Au! Pepiko, noj! Teško mi je objasniti vam kada ne verujete da sam ja doktor Milorad Cvijović. Ama, gud, pristaje da veruje, pa ipak ja znam... Pa ipak ne verujete, ali uverit ću vas dakle. Verujete li da majka koja me rodila tačno zna ko sam ja? A jel ovdje, gospođa majka? Jeste, zvaćemo je odmah. Pa ja vas molim, ona meni objasnila šta je ovo. Molim, mama! To ne mama, mama tamo. Idite zovite majku, jer ste stigla gospođa Klara sa Pepikom. Molim, ali kako, pa zar gospođa majka očekivala moj dolazak? Pa razume se, a u ostalom, zar niste pisali? Ja, ali moja muž! I pozdravili ste gos papu i gos mamu. Ja voli, Pepiko, najmiš, moj ne, izvinite, ja ne znam šta mu je. On nikad nije bio, kad vi ne možete biti moja muž, vi ne ličila na moja muž. Ne osjećam nikakvu potrebu da ličim na njega. Milona ne! U ostalom, evo moje majke, pa ona će vam potvrditi. Mama, ja sam tako radovala! Pepi Hanson! Ti se dihan de gos mama, da si zdajn gos mama. Pepika! Milorad, da si nešto da radim? Zagrli unuče. Nego jest! Pa dete mi ništa nije krivo, a vi ste došli? Ja. A kad ste došli? Pa, pre pola sata. A zar vas nije dočekao muž? Najn. Pa to nikako nije lepo od njega. Mama, znate, meni Milorad pisao vama. Kad on meni pisao, se hvalio vašom ljubavlju. On meni pisao da vi najplemenitija majka na svetu. Sve su vam majke takve. A Milorade, a jesi li kazna si jedinac i da si moja maza? Ali ne taj gospodin! Nego koji? Meni sve to pisala moja muž. Vaš muž? Pa ja njegovu majku ne poznajem. I ja je ne poznajem. Ama kako? Gospodja, pa objasnite vi meni, ama šta je sve ovo? Ko će meni da objasni? Ja sam se svim ko našao u čudu, pa nemoj pa se snaći. Ali gospodin kaže da je moja muž. Milorade, zašto ti je to rekao? Šta će otac da kaže? Ne, on jeste vaš muž. Još uvijek. Ne, ništa, evo mi ćemo učiniti sve što je našoj moći da razvedemo taj brak. Da razvedete, ali zašto? Pa kako zašto, pa ne možete vi ostati njegova žena? A zašto? Pa kako zašto, Milorade? Milorade, samo treba. Bite. Milorade! Au! Objasni gospođici zašto. To će najbolje otac objasniti. Gost papa će vam to najbolje objasniti. A gde je gospodin? On momentalno nije kod kuće, ali doći će. Doći će, da. Ko će to dočekati? A majka, gospođa je putnica, a i Pepika je izvesno gladan. A jeste gladni? Naj, ja. Pa ti, ovo mislim vi. O,
oboje? Majka! Izvinite, evo, izvolite ovom u sobu, tamo ćemo sačekati život i zaboli dušo. Izvolite, gospođo, ovo je i vaša kuća. Morate! A majka, pa lepa bolamo ova moja žena. More, maš! Pa nemoj tako, jeste lepa. Vlado, Vlado. Jesam ti dao para da kupiš 100 ulaznica, da podeliš ljudima koji će aplaudirati u Miloradovu čast. Brate, nije ih 20 zapljeskalo, znači da si ih zajao bar 80 ulaznica. Ama bilo je, brate, i aplauza. Ma kako bilo? Pa bilo. Kako bilo? Ma bilo. Kad se Milorad zbunio, e onda su svih tvojih 100 karata tako se grohotom smejali, kao da su im date džabe da bi mu se smejali. A ne, to su se smejali ovi što su platili ulaznice, pa njima ne možeš zabraniti da se smeju. Ljudi se smejali o svom trošku. Budale. A budale. Hajde, recite meni šta je to? Ta dinamika, šta je to, brate? Ne znam. Pa ne znaš, to je poenta filozofije, da ti ne razumeš ono što ja govorim, a ja ne razumem ono što ti meni pričaš. To jeste. Doć, idemo, ajde, ajde, Begus, pa! Maruća, pa je li to on? Jeste! Pepika! A on? Dođi kod dede! Ama zašto plačeš sad, čoveče? Pa kako zašto plačemo, unuče? Ma otkad je to, brate, unuče? Života! Života, plačeš za tuđe dete, Bože. Ja te gledam, pa ne znam šta ti je. E, ako hoćeš formalno mi jeste, unuče. A života što je fino neko dete, ćuti, ne larma, jer nije kao ovi naši. Pa normalno da ne larma kad nije rođeno kod nas. Rođeno je u Švajcarskoj, u kulturnoj zemlji. Taj da je rođen kod nas, taj bi larmo od rođenja do smrti. Nego, Maru, jesi ti njemu kazala što ona mu učinio? Ko? Tebiki. Pobogu života, pa dete! Ako je dete, treba da znam! Šta treba da znam? Pepika, dođi ovamo! Života! Rodio si se! To je tvoj lični problem, ja se ne mešam u to. A ne možda ti da se mešaš u moje probleme i u moj život. A ti kako si se rodio, ti se tako umešao, tako si mi zapekao, mi zamrsio konce, da ih ja sada, samo s Božijom pomoću mogu raspekati, razumeš? Nije spošteni! U redu si me, dađi vamo. Znači ovako. Jer ti si čuo nekad za transbalkansku železnicu. Transvod, Švancvod, Sibir, Drakule. To je jedna pruga, ovako velika života! Pruga. Života! Govoriš to da te dete razume, ali ti rekao ne razume, znači ne razume, čoveče. Maro razume, on mnogo dobro. Nego, taj mali nije došao sam. Pa nije. Tu je i ona. Jeste. Gde? Sa Slavkom i sa Miloradom. Sa Miloradom? Da. Mm-hmm. Reci ti Miloradu da ona nije njegova žena. No zna, dete, života. Znam da zna, ali reci mu neka zna opet. A Maro, a Velimir? A Velimir? A Velimir nije tu, poslali su po njega. Odlično, odlično. Nego života, a znaš, ona bi htjela da ti poljubi ruku. Ko da mi ljubi ruku? Pa Klara. Mene? Pa da. Zašto? Pobogu, ne! Pa kako će života? Ne! Pa ne možeš što mi ispući, jel tako, Blagojte? Ovaj, Blagojte, progovori, ne! Sad, koliko ruku da ti poljubi, to može, jel te? Samo znaš šta, ti to samo hladno primi. Samo onako hladno primi, kao led. Ej, i nemoj slučajno da zaplačeš. Što bi ja plakao? Pa velim, malo pre kad si video Pepiku, zaplakao si kao gospa Dragana, sahrani moje žene. To je bila greška, neđe. Maro, hajde pobedi Pepiku tamo pa jedite nešto. Ostavi mene Blagoju, moram načasti nešto da progovorim. Ajde, idemo predraže. Hajde, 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 tamo, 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 Blagoje, tamo! Blagoje, vidiš, brate, došla je. Sada je ne možemo ići na juriti, razumeš? Ne ide, gospoda, smo u kući, nam je, znači ne možemo na juriti na ulicu. Dati joj para, pa i to ne ide. Primit će novac, otići će nazad kući u Švajcarsku. A moj sin, on će dalje biti ženje. I ono dete, ono dete, ono dete će dalje biti njegovo dete, Blagoje. Hajde, reci mi šta da radimo. Hajde, ti si pametan, bio si tamo na tom univerzitetu, sedaj u njihovoj fotelji, hajde sad, kaži mi šta da radimo. A ja ti rekao života, a ti samo odluči i vidjet ćeš da drugče ne može biti. Misliš to? Pa mislim, slušaj, da ih uhvatim u neverstvu, znaš, dobro. Ovaj, i na osnovu toga da Milorad povede brakorazvodnu parnicu. Naići će veli Milorad. Da, zvali su po njima. Jeste, oni su muž i žena, nisu se vidjeli više od godinu dana. Znaš, ovaj, ovaj, dovoljno ti je dva svedoka i to ti je... Blagoje, pa dokle više, Blagoje? Slušaj, samo dva svedoka i svršena stvar. Pa, ti znaš, kad ja nešto isplaniram, to ide kao namazano. Blagoje, svedoci, gdje su ti? Pa, ne znam, trebalo bi da najdi. Došli su jedan gospodin i jedna gospođa. To su oni, neka uđu. Neka uđu.
O, dobar dan! Dobar dan! Izvolite, uđite! Dobar dan! Izvolite! Dobar dan! Pomažemo! I vama izvolite se vidite! Života! To su gospa Sojka, i njen muž! Boruje se vi! I njen muž! Kao što vam je poznato, nas je pozvao gospodin Blagoje. Gospodin Blagoje, da, gospodin Blagoje. Kaže, jeste vi najbolji u vašem poslu? Nema bolji! Kako da ne, za Boga, pa ja i gospodin Sima taj posao obavljamo vrlo uspešno, već dugi niz godina, znate. Izvinite, molim vas, a ko je gospodin Sima? Kako, pa to je moj muž. A ovo je ovde, pa što ga zovete gospodin Sima? Pa, znate, on i jeste moj muž, a i nije. Istina, mi živimo zajedno i pod istim krovom, ali smo se razveli pre jedno 5 godina. I po Bogu, zašto? Zbog posla. Zbog posla, zbog radnje. Kada svedočimo kao muž i žena, to uvek ima manje vrednosti jer se smatra da smo se dogovorili. A ovako kao razvedeni, mi predstavljamo dva samostalna svedoka. On je Sima Ječmenić, ja sam... Sojka Purić? Pa zato ja njemu uvek kažem gospodine Sima, on meni... Gospod Sojka. Da bismo se navikli od to te da pred sudom predstavljamo dva potpuno, ali potpuno strana lica. Da. A vi taj posao, kako da kažem, onako obavljate... Profesionalno, kao radnju na koću. Da, ali isključivo, u brakorazvodnim parnicama, isključivo. Imate dosta posla. Kako da ne, za Boga, pa to vam je danas moda. Politika, fudbal, razvodi brakova, po time se ceo sve danas bavim. Znate, venčaju se, prožive koji mesec, zasite se, pa hajde razvod braka. Da. A recite mi, gde ćete razvod braka? Bez svedoka. Da. Bez svedoka. Da, Blagojem. Ajde, molim te objasni, gospođi, ljudima ovaj naš plan. Vidite ovako, gospa Sojka, dakle, gazda životina snaja, recimo, ona je neverna svome mužu. Molim samo jedno pitanje, je li ono onako, pomalo, znate već na šta mislim, Pa ko će znati za te ženskoj? Šta ćete kad je ženskoj to od Boga dato, pa sad ne može imen Božja naredbe. Dobro, recite mi, ali izlazi ona gde god, ali prijateljica, prijatelja, tako neko. Blago je zna sve, on će da vam dobro. Ne, polako. Dakle, ona je ovde i neće nigde da ide, da. Znate. Trebalo bi da naiđe jedan mladić, pa kad on naiđe, njih dvoje bi onako trebalo da se zagrle, da. Znate, a da vi sve to vidite. Da vidimo? Da. E, pa sad, teško je to videti, ali, mi možemo da svedočimo čak i ako ne vidimo, zar ne? Da. A ne! Ne. Ja bih baš voleo da vi to onako vidite, znači. Dobro, a hoće li se oni hteti pred nama poljubiti, kako sad? Hoće, brate, hoće! Evo ovako, ja mislim da bi najbolje bilo kad biste se vi, recimo, sakrili u onu sobu tamo. Blago je, tamo je posluga, u gostinsku! U gostinsku sobu, znate, pa kad se njih dvoje onako poljube, da vi onako jedan put ispadnete iz sobe. Kao Drakula! Zamak! Transilvanija! Blago je! Da ispadnete iz sobe. Može, samo... Kako ćemo znati kada treba da se pojavimo? Pa, morat ćete da virite kroz ključonicu. Evo gospodin Sojka, odnosno gospodin Spiljka, odnosno gospodin... Svima! Svima! On može se gurni da kviri. Ne, nego kad bi nam neko dao neki znak. A znak, Drakula. Kakav znak? Pa to je najlakše, ispustiti nešto što će se dobro čuti. Da, znak. Evo, mogli bismo, evo, ovaj služanik sad ćemo da proverimo. Odlično, čuje se. Blagoje, je dobar plan? Odličan plan. Gospodine, svima. Kako se dobro dolazi? Ja mislim da je to odlična ideja. Izvinite, ja ne smem da govorim. Meni je žena zabranila da govorim kad ima nekog stranog sa nama. Bože, svimo! Tamon, te ga dođa vola, morala sam da mu zabranim. Prvi vjete mi sve poslove pokvari. Pa to je jedno strašno stvorenje. Evo, recimo, kad odemo na svedočenje, ja moram da mu napišem što on treba da kaže, te da on nauči na pamet, da ga ja preslišam, pa tek onda da ga odvedem na sud. Strašno. Da, gospođo, moramo da požurimo s našim planom, jer ovaj može da naiđe svakog časa. Da ih vodim u sobu. Vodi! Evo, izvolite, za mnom. Blago je! Izvodite u gostinsku! U gostinsku sobi! Gospodine Svimo! Prvo, poljubac! A onda služavni cajnir! Prijatno! Blago je! Izrađena neka gospođa! Pa kad joj je to zanat! Jao! Koliko ću
će ona traži za ovo? Pa ne, a po cenovniku, znaš, ima ona svoj cenovnik. Čim se svrši posao, ti odmah kod advokata i tužba! Čekaj, a hoće li je Milorad potpisati? Hoće, brate, ima i on svoj cenovnik. E, zamisli, Blagoje, molim te, jedno javno predavanje, 10.000. Za ovo, ko zna koliko će tražiti. Pa jeste. Života! Evo, evo ide! Blagoje, kada se ponaša? Samo budi, budi hladan, hladan, budi opušten. Ove, čekaj. Tamo. Neće mozak više. Tamo. Neće mozak. Tamo. Budemo hladni i opušteni. Idi bre, Velja. Gazda Blagoje. Ma je li stiglo da je stigla kla? Stigla je sebi. A dete? I dete je stiglo sebi. A tamo su jedan? Tamo su sedi, sad ću ja da ih pozovem. Sedi kad kažem sedi, onda sedi! Sad ću da ih pozovem. Oh my god! Klaro! Milorad! Ljubiti ovako tuđu ženu, pa to je strašno. Skandal! Pa ko ste vi, molim se? Mi ćemo već imati prilike da vam se predstavimo. Gazda Blagoje! Gazda Blagoje, molim vas! Pa poznajete li ove ljude? Ne znam ih! Ovom prilikom mi smo svedoci da ste vi ljubili tuđu ženu i to javno. Pa i vi ste videli. Videlo se, ne može se reći da se nije no, videlo. No, svedoka, to je dovoljno, čak i suviše. Gospođo Koste, da ste, vi ste bezobrazni. No, vrlo dobro, zapišite to, gospodine Simo. Zapišite, a zapišite ovo, upasti u tuđu kuću i to ne najavljam, pa to je već nešto izvan bezobrazluka. Gospodine Blagoje, dozvolite mi da ovog gospodina i ovu gospođu izbacim napolje. Oho! Oho! Ha, znate, ja nisam gospodar ovdje. A niste gospodar, jel te? Pa dajte mi onda gospodara. Gazda života! Život! A. Šta je, Velimire, šta vičeš? Pa, gazda života, ovi ljudi... Gospodin želi da nas izbaci iz vaše kuće. Iz moje kuće, da vas izbaci? Da. Pa, kao što vam je poznato, gazda života, mi smo došli da razgovaramo o zakupu vaše kuće u Molerovoj ulici. Međutim, rekli su nam da ste momentalno zauzeti u porodici, rekli su nam da pričekamo. Mi smo čekali i jednog trenutka smo sagledali ovu skandaloznu scenu. Mlada gospođa je vaša snaja, zar ne? Da, snaja, da. Dakle, zatekli smo vašu snaju u zagrljaju sa ovim gospodinom. Velimire! Ali kad su života? Lako je! To je skandal! Pa nema biti, pa je ovoj gospodin! Lako je, to je skandal! Ti si nas storio, jedan srećan brak, Velimire! Molim vas, budite mi svedoci. Vrlo rado. Da, da. Života? Pa šta se događa? Šta je ovo? Maro, ti sedi, a Slavka ti ćuti. A vi ćete, gospođo, već vidjeti da moj sin nije ženjen. Kako nije ženjen? Ženjen! Ženjen je! Za njega! Za nju nije! Za vas jeste, za njega! O, vidjet ćete neka... Ali, gospođice, pošljavamo, šta se dešava? Vidite se, naći ćemo naći. Molim vas za objašnjenje šta se ovdje zapravo dešava. Evo objašnjenja. Dakle, bilo je to leta, gospodine. Gdje Blagoje ti objasni? Pa, ne znam. Šta se pekaš kad ne znaš? Dakle, to je bilo ovako. Gospodin Sojka i gospod Slavka, oni su došli po onaj stan u Molerovoj ulici. Ma pustite to vi, gazda životama. Drugo vas mi ovdje pitam. Nemoš ti mene, Velimire, šta da pitaš, razumeš? Ti i ja smo završili. Ti si zamislio ko sam ja jedin. O, dobar dan, dobar dan. Gospodice, do gospodine, mi smo došli sa našim detetom iz Ogdaništa da izjavimo zahvalnost na sinoćnom predavanju. Tako je. Baš ste ljubazne, veoma ste ljubazne. Ajde, dušo, kaži. Blagoje, ovo tebi nešto kaže. Ja ih moram kaćati. Izvinite, zbunilo se dete, pa uzelo deklamaciju koju govorilo vladiki prije osjećenju doma. Mnogo ste pametni, gospođe, mnogo ste pametni. Gospodine naučniče, slavno zbog vašeg dela ideli. Tu sveće mali znake pažnje, obdaništa broj 9, zahvalno. Te stihove napisala gospođa Protić. Da, ja. Osobito lepi stihove. Guten Tag! Gospodine Blagoje, zato naše obdanište pažnje, pitanje za velikim zemljom. Velikim problem, gospodine. Ljubim ruke, gospođo. I vama. Gospodine, ja sam došao da vam saopštim jednu vest. Ja znate, sutra planiram sa vašim sinom da posjetimo filozofski fakultet, o kome mi on izuzetno puno pričao. Ovdje u Beogradu. Ja. Gospodine, zašto ste čoveče još kuruš u Beogradu? Pa ide, lepo, gledajte. Ostavi mene i moju porodicu na miru! Pa izdravo! Pa tako ćete razgovarati s gospodinom profesorama! Pa ja ne znam švajcarski dogodili! Robine, mi se upoko žalimo što niste udostojili posjetom sinoćna predavanja! Koja održava što će vaš gospodin doktor Milorad Cvijović, znate? A jel duboko žalite, a? Baš onako duboko žalite! Je li sterilice jedne bolje? Da jeste li čuli? Ovo je već previše! Rose! Gospodine, da vas
pitam, da li ste svi ovde u Srbiji ovako bezobrazni i nevaspitani? A koga ćeš ti da vaspitaš? Sine, jel vidiš sada šta si napravio sa mojom kućom i sa mojom porodicom? Čiko, možemo li mi sada da idemo? Deco, idemo mi. Moje kuće. Za život da sekne. Da šta ti je? Za život za dušu? Oče, 10.000. Ali naš plan je uspeo. Gospodine! Gospodine, vi ste nevaspitani! Života, brate, molim te. Eto, Pepika. Eto, crni Pepika, jel vidiš sada šta si napravio sa mojom kućom? Jao, Pepika. Pepika.